Mislim da je na ovaj način prijemom radnika popunjen odgovarajući broj nedostajućih radnika u zdravstvu, mislim i na zdravstvene i na medicinske. Neke ustanove to nisu možda iskoristile, potrebno je da popune do odgovarajućih broja. Materijalni položaj se iz dana u dan poboljšava, tako da sem ovog povećanja koje je vanredno, očekuje se ono redovno povećanje krajem godine za zaposlene u delatnosti zdravstva, kao i da ostale u javnom sektoru. Sređivanje ustanova i nabavka opreme je u toku, tako da mislim da će položaj zaposlenih i u zdravstvu i u socijalnoj zaštiti u narednom periodu biti bolje nego što je bio do sada. Mi nastavljamo pregovore sa Ministarstvom zdravlja u cilju poboljšanja materijalnog položaja. Nadam se da ćemo sledeće nedelje reprezentativni sindikat i ministar zdravlja održati još jedan sastanak kako bi sagledali sve što je rađeno u ovom periodu, da vidimo koliko je to dobro, da li još nešto možemo da popravimo u interesu zaposlenih i u interesu korisnika zdravstvene zaštite. Da li sindikat ima prava u onom prostoru koji se tiče nabavke neke neophodne opreme, još nekih detalja koji mogu da inoviraju rad i bolnice i doma zdravlja, ili na tom prostoru ne možete delovati? Ne, no, nije polje delovanja sindikata i nažalost u tome ne možemo da učestvujemo, u skladu sa zakonom nemamo pravo na to, to je u ingerencijama poslodavca isključivo.